Evo, nalazimo se u ulici Rogoz. Kao što znate, ovde je zamenjena potpuno vodovodna mreža. To je iz programa obnove vodovodne mreže koje radimo preko KfW banke. Dakle, zamenjene su azbestne cevi i tom prilikom ulica je dosta degradirana. Tako da smo odustali od prvobitne ideje da se samo sanira ulica prekopima i ja sam obećao da će ova ulica biti potpuno asfaltirana. I to prilikom obilaženja susedne Drinske ulice koja je takođe u proteklom periodu asfaltirana i mislim da će ovo naselje uz sanaciju ivica Rogoza i samog kanala dobiti jednu ulicu u ovim uslovima idealnu za njih. Dakle, mislim da nisu imali bolje. Vrednost radova je negde oko 7 miliona dinara, izvođači su Grumovi AD iz Pirota. Mislim da dobro i kvalitetno rade svoj posao i to je još jedno obećanje koje smo ispunili građanima. Uostalom, ja mislim da sve što smo do sada rekli jesmo ispunili, tako će biti i nadalje. Ovo je godine građevinska sezona koja još uvek traje, asfaltiraju se još mnoge ulice, mnoge su asfaltirane, radit ćemo i Pobedinu ulicu, kao što smo obećali, Sokake u naselju Krupac, privode se radovi na završetku drugog ringa, radi se na ulici Mamušnica i još mnoge ulice su dakle u toku koje će biti asfaltirane i mislim da će ovo biti uspešna građevinska sezona.